Monika, ali tvečarna. Ali Monika, ali tvečarna. Ali tvoja kosa, ali imaš avione. Ali hoću! Ali volim avione! Gule, vređaš ovo. Pa to idi kuliraj matom! Gule, vređaš. Volim ja tebe, a čekaj završi. Monika, ali tvečarna! Ali hoću čoko kejk, ali volim! Stań dole, stań. Ali Mojka, ali tvečarna! Dole, Miloš, stani nešto kaže. Ali može! Dobro večer svima i dobro večer publiko. Ovo je najbolji večeras što ste došli ovdje. Najbolje za mene. Ja znam da ja nisam Beatlesli. A ovo je večeras U grupa. Ko postoji. Ali večeras ja pevam nešto sasvim lepo. Sad ću ja da vas raspoložim sa neko dobra pesama. Ovo je Šivi vetrovi. Bravo! To će da raspoloži svako ko ima nešto, ali da uživa u ovom pesmu. Pa, Ajde. Monika, ali tvečarna! Ovo je najbolje. Idemo svi ruke gore. Suprovi svetovi, dobro loš šibaju vetrovi, da li smo mi suprovi svetovi. Da li smo mi suproti svetovi, duhovni, što vi kažete, šibaju vetrovi, da li smo mi suproti svetovi.